이만 얘는 삐땡이 됐다네. 야, 기다려. 아이디 삐땡. 시타에 있는지 많이 니시노고. 시타에 있는지 알아이. između je raj. Šta je između tvojih nogu? Pa, između mojih nogu i ključ od raja. O, pa mislim da je vreme da promeniš bravu, tata. Da promenim br... zašto? Pa vidio sam komšiju da ključava s njegovim ključem tu bravu od tog tvog raja. Ha?